Strabizam je devijacija očnih osovina koja se manifestuje kao funkcionalno-estetska anomalija. Hirurško lečenje strabizma ima za cilj ispravljanje ugla razrokosti. Roditelji dece koja su imala takvu operaciju, pored ishoda intervencije, najviše interesuje da li njihovi mališani imaju bolove. Postoperativni nalaz kod deteta, prvenstveno ono što nas brine je, i roditelja i svakako najviše interesuje, je da li dete osjeća bol ili ne posle same hirurgije. Mnogi radovi su rađeni na tu temu, a i naše intervjuisanje pacijenata, kooperabilnih pacijenata, su takvi da je ta bol varijabilna. Znači, obično je opisuju kao neko blago smetanje u smislu grebuckanja ili prisustva stranog tela u oku. Više im smeta zatvoren flaster koji se nalazi par sati posle same hirurgije. Jer par sati posle hirurgije oba okanca držimo zatvorena, onda otvaramo jedno okance, sutra ujutru izlazi se bez flastera, bez bilo čega. Ono što mi objektivno vidimo, to je uglavnom suzenje, blagi otok kapaka, i to je sasvim moguća i klinička slika. Uz to je naravno prisutno crvenilo vežnjača i ono prolazi postepeno. Potrebno neko vreme od 4 do 5 nedelja da se to skroz izgubi. Što su deca mlađa, tu u principu pre se regeneriše konjunktiva. Uz to, ono što roditelji postoperativno vide, na što mi ih upozorimo, su končići koji postaju, odnosno šavovi. Oni su plavičasti, ljubičasti i oni se resorbuju za neko vreme sami. To je otprilike opet to neko vreme od 4-5 nedelja. Ne treba im, znači, bilo kakva pomoć u smislu nekog naknadnog vađenja koje bi deranžiralo dete u bilo kom pogledu. Mali pacijenti se nekada požale na duple slike, ali to je prolazna pojava. Šta se u stvari dešava? Gledalo je dete samo sa jednim okancetom, vi ste vratili drugo, uključili ste ga svakako, ponudili ga centru za binokularnost u mozgu i u tom trenutku dobija dve slike. Ono što je jako dobro da su te duple slike tranzitorne prirode, znači prolazne. Potrebno je nekoliko dana, ponekad i nekoliko nedelja, sve zavisi od dužine trajanja strabizma, da one nestanu, da se jednostavno sve to dođe na svoje. Najbolji ishod operacije je kada je rezultat takav da nije potrebno raditi reintervenciju ili primenjivati neku od nehirurških metoda korekcije. Ipak, nekada je potrebno proces lečenja strabizma produžiti. Najidealnija varijanta kad vi uradite hirušku intervenciju, ne treba ništa više. Ne treba da se nosi naočnice, ne treba imati okluziju. Te nehiruške tehnike ponekad je neophodno zadržati u tom nekom periodu postoperativno. Pogotovo u tom nekom periodu prvih desetak nedelja, kada vi u principu imate situaciju da senzorijum odgovara na ono što ste vi anatomski uradili. Vi ste pomerili mišiće, anatomski ste izmenili osnove. Na taj način ste isprovocirali senzorijum, odnosno ponudili mu nove uslove i on je taj koji će da odgovori. Koliko ste uspešni ili ne, koliko možete da predvidite ili ne, koliko god se trudili, uspešno se negde oko 80%. Jer ne možete apsolutno idealno rešiti problem i predvideti. Znači, ovo sve govorim svakako od jedne hirurgije. Svaka reintervencija dovodi do toga da vi već imate poznat teren, znate šta ste radili, imate već jednu reakciju i to možete da uradite. Znači, jednostavno rečeno, da imate svojih 10 dece i da radite, svi imaju isti problem, predoperativno isti nalaz, uradite hirurgiju, ista tehnika, isti hirurg, iste doze, dobijete u jednu do dve situacije da morate da radite ili ponovo, ili da pristupite nekoj od nehiruških tehnika lečenja, pogotovo u tom nekom senzornom periodu. Takva situacija zavisi prvenstveno od situacije u mozgu. Vi ponudite slike sličnog kvaliteta, jel? Pripremili ste dete predoperativno tako što ste dali odgovarajuću korekciju, rešili pitanje slabovidosti, doveli ste u principu situaciju senzorno da dve slike budu što približnije kvaliteta. Na taj način ponudili mozgu da ih prihvati kao jedinstveni. Kad uradite hirurgiju, onda u toj situaciji vi postoje idealni preduslovi da to bude jedna intervencija. A zašto ti 20%, pa pretpostavljam, ne može da se uradi? Prvo je individualna reakcija, znači krajnje specifična za određenog pacijenta, a zatim i razlike u tehnici. Ima tu mnogo nekih tehničkih stvari zbog kojih u samom merenju, u tehnici rada, postavljajući fiksirajuće suture, dužini mišića koji skidate sa prirodne sekcije, mjesto gde postavite, znači ima mnogo razloga zašto se to dešava i jednostavno svi ti razlozi, odnosno mnogi od tih razloga nisu merljivi, nama dostupni u nekoj svakodnevnoj analizi. Iz tog razloga se dešava da jedno do dva deteta od 10 morate da uradite ponovo da biste rešili